prijatno sam iznenađen infrastrukturom i uopšte idejom, kompletnim konceptom, kako da kažem, kako to sve izgleda, i ovo je u rangu, da ne kažem svetskom, ali evropskom. Tako da čestitam svim ljudima koji su učestvovali u ovome, u ideji da se stvori ovakva akademija, jer ovo je nešto gde vi, a i klub, i žitelji ovog mesta, a i čitava Srbija, moraju i trebaju da budu ponosni. Ovo je zaista model kakav treba pratiti. Ovo smo hteli da izgradimo, zadovoljni smo, ali ono što sad tokom rada se vidi, da nam još fale terena. Tako da još moramo bar jedan teren da dodamo, to smo još videli, to ćemo još da uradimo, sve ostalo je na mestu i u redu je.